Majicu, bog ti mater. Kako mu je noge ljubili, idiot. A ne, bog dođe ovak mu ruku. Dođe klanjam se, bog ti mater. Gdje zbog te jema? Kaj se broji tam? Ti koja se kužiš matematiku? Da, najveći si idiot kojeg sam upoznao. A ne, 2, 4, kako... Lima bude baš. Opa, očko, di si ljubav mi, a? Dobar si ti, ha? Evo te bog, opet mi čitaš poruke, daj mobitel, hitno. Sad sam pročitan prvo. Propao si maleni. Dobar si ti si, dobar si pravi, da. Mrčiš, a? Dobar si ti pravi. Gle ovoga. Platile čokoladici, sad mu je valje kuza. Dođe na me, da. Ne pušaj, ne brzo. Čuješ? Si gotovo.